Već duže vremena smo planirali da obnovimo odeću, pogotovo ja. Znate da će ono, imam problematične trenjerke sa rupama i neke pantalone koje su malo poderane jer ono, živim tako neki aktivni život i stalno padam i kidam stvari. A razlog zašto ne idem u shopping je zato što kad god odem u prodavnicu, jako rekao da kad nađem svoj broj i onda nemam da nađem stvari koje mi se sviđaju da imaju moj broj. Kontotalno, znači nisam napravljen za te prodavnice. Vremenom sam sve više i više odlagao taj shopping. Shvatio sam da te velike globalne prodavnice, svetske, prave odeću za sve ljude, a ljudi sa naših prostora baš nisu kao svi ostali ljudi. Mi smo dosta i viši i volimo da klopamo. Ja smo skontali da jedan način da rešim moj problem jeste da nađem domaći brand. I tu smo našli Exteru. Goca i ja smo par puta shoppingovali u njihovim prodavnicama, oduševili smo se i odlučili smo da ih kontaktiramo. Njima se svidjela naša ideja i jedino što nam je ostalo jeste da odemo u Novi Sad, u njihovu novu prodavnicu u Big Shopping centru. Sjeli smo u auto i auto se pregrejao i morali smo stanemo. Novu primu. Ovo će pat moja, vidim klik. Misliš? Aha, ja nisam pročitao. Identifikacija, mera, obveze, neželjenja, akcija, ne psa, da vam informacija u tome. Ja sam pročitao uputstvo, vi ste mi se smijali. Otkineš i pukneš. Pricneš? Pricni sve snage. I uvid raste. Kipi mi maravic. Zašto raste? Egle ko za ovaj zapas. Ne, nemoj da ga pipaš dok se ne ohladi skroz. Suv ko bar da nema vode. Nije to voda, voda to. Moramo da dolijemo vode. To je jedina voda. Daj vodu, ona mi skruža kao. Dar je stopira sa vodom. Pokazuje vodu automobilima. Neće valjda. Neće valjda uzeti. Oni nisu normalni. Ja ne mogu da verujem, oni su našli vodu pored autoputa. Ali to je kisela. Možda iz lapela. Nemoj da je neka rakija. Bojana, se bojiš svoj auto. Ne. Nemoj da je rakija. Ja sam samo u fazonu da ostanemo živi i to je sve. Šta? Ja mislim da nije kisela. Pa ću da probam. Ne, ovo je. Onda može i kafa, realno. Toga imamo. Bro, meni sve više sviđa ovaj klip. Evo ti i ovo sipaj, sve. Ajde. Jo, majko milo, šta je to unutra, ne, kao rakija. Pa ja ne mogu da verujem, ja sam bila normalna žena do pre bukvalno 20 minuta. Uspeli smo. Možda i probušeno pa iscurilo i to moguće. E, ljudi, stigli smo na pumpu. Curi. Ma to ja promašam. Aha. curi, evo odicu. Čudi me da nije moj auto da je pokvaren. Ovo tu crevce, vidite što se otkačilo. Evo, ovo tu što se mrda. Ne bi trebalo se mrda. Tu hladnjak dovodi do ostataka auto za hlađenje. Meske majstore, šta ćemo? Šta da kažu? Malo sam molim. Nije u mojoj moći da rešim. Na kraju smo morali da uzmemo taksi do Novog Sada i stigli smo u Big Shopping centar i samo je trebalo da nađemo Exteru prodavnicu. Ovo to naša žrtva odmah. Važi. Bled Ilon. Uzveniš, vaš Ilon će biti belji. Evo nas ljudi u Bigu, sad samo da nađemo prodavnicu. Ajte sa nama. Evo ljudi, vidimo Exteru, znači na spratu, blizu pokretnih stepenica. Stigli smo. Može slika, naravno. Koliki si? Što ti kažu, porasta sam. Ćao, Anja. Ćao. Što vanje, momci? Mašo, budemo formalni. Ja mislim da plan bude sljedeći. Imamo jedan outfit koji će biti poslovni, jedan će biti opušten, jedan bonus outfit. Ja. Vi smišljate, šta god hoćete. Dobro, vi nešto birajte, ajdemo mi da smislimo. Ja mislim da krenemo prvo sa poslovnim. Veski nikad nije obukao ništa poslovno. Ovo će biti hit, brate, ovo će biti hit. A, Veski, ja i ti kad se dotaramo zajedno, ja ću uvreti smeha. Prvi put vidim da shoppinguješ. Jel? Još kajš ostaje za kombinaciju. A ja ću ti izbiram kajš. Ajde, crni na taj. Taj materijal je lijep. Dobro. Ajde, možeš skinuti. Jel kajš odgovara veličina? Oh, ne odgovara, daj neke već. Hips don't lie. Aj, ti Gocu, gledaj, Gocu ima toliko izbora, čovječ, ovo će biti jako dobro. Ja biram poslovnu kombinaciju. Brate, ako uzmeš ako nešto crveno, a? Aj, jao, brate, Goca baš ima lepe izbore. Gledaj, ovo što ima dobro. Wow. Već znam sad će tvoj outfit najduže trajati. Evo izabrala sam pantalone. Dobro. To će neku košuljicu da nađu. Možda ovu crnu oduzem, a? Vidi, ovo isto. Ženski, bolji izbor, znači uvek. Da. Uvek imaju bolji izbor nego mi. Da.
bocin je najbolja osvit. Da, gledaj, isti će gospodin čovjek. Evo, ovako te živiš na sastanku. Ovo je to ljudi, no? Šta je to, bombo? Možda dajde. A vidim, ja to samo bi da jedem. Šta kažeš za moj outfit? Mislim da bi meni bolje. Jel' znao mršavije u ovom outfitu? Da. Da. Ovo je tako dobro, brate, meni je ovo genijalno. Kuga mi isti, ne mogu prepoznati. Stoji ti, brate. Stoji, da. Ovako kad odeš, brate, na sastanak, koja više se brate. Ajde, vidim kako ih znamo zovem. Ajde, probam. Misliš da bi ovaj išao? Da probam. Sine moj, kad sam oblačio pantalone, sam rekao ne mogu da verujem, što obično ne mogu da nađem pantalone, nigde, nikad. To je domaća proizvodnja, ekstera, oni znaju da postoje kod nas ljudi koji su. Znaju kako se kod nas jede, a? Da. Ajde, nije ni ovo loša. Da vidim. Vrati, možda mi čak ovo i bolje. Ovo ti bolje umjesto. Ja bi ovo uzeo umjesto sa kola. Sad samo kišobra neki, vrati. I mogu englesko. Ali je dobro, brate, kako dobro znam. Jesi ja zeznam ili dobro znam? Kvalitetno, jel da? Ja, kvalitetno. Ej, brate, pantalone kad sam ovu... Tako su pantalone dobre, brate. Jes, nemoj da kažem. Ja se baš i znam. A, znaš što je još smješnije? Su pantalone i meni dobre i Vesća, ja i Vesća ošto nismo isti, ono kao tip. Jes, jes, jes. Da, da, da. Ajde, vidimo. Ko je to onda? Nice. U, baka slika to ovo. Znate da morate njima dvojice izaberete outfit? Da, već smo izabrali. Da, sve smo izabrali. Ja ću više iste pomoćnije. Znaš šta bi išlo? Ajmo sad ljudi na poslovni sastanak. Znaš šta bi tebi Dario išlo? Dario, ovo. Da, da, da. To, to, to. Gledaj sad ovo. Ovo ću prvi put uradim u svom životu. Oh my god. Znači ja sebe, znači ono, ne mogu da... Ej, sastanak na drugoj strani. Vratit ćemo se mi. Sad komentarišemo ovako, idemo u kući, ne idemo s prslači nazad. Jako je smiješno. Jako bi čudno kad gledam na kameri kao ko je ovaj lik čoveč. Hit. Boš mi je falilo ovako nešto. Ja ono više volim ovako neke sportske stvari, ono više svakodnevne. Ovo je baš nešto nesvakidašnje, ovako nešto ni nemam čak. Pa ono zadnji put sam bio ovako obučen kad sam završao srednju školu. Da. Ja nemam govore da sam ja našla ovako kaput. Da, ovo. Što sam ja htjela? Dobar kaput, stvarno. Da. Ajme ljudi, nemam profesionalno ozbiljan sastanak. Slikamo, ajde. Može slika, naravno. Šta vi, gospođo, mislite? Da, možete mi... Dobar dan, Gordana. Dobar dan, ja sam Tesla. Tesla? Ne Tesla, ja sam Elon Musk. Da, možete mi nacrtati najgori mogući ovaj džip da ga napravim. Ej, ne diraj mi Teslu, brat. Koleginice, šta mislite o stanju stock marketa? Jako dobro, ovaj konflikt. Stock market? Pa to je. Pogledajte, vaš kolega, kakav je sastanak? Kolega, ne pratite. Ja se izvinjavam, koleginice, trenutno sam završio razgovor sa stranim investitorima. Kakvi su vaši planovi što se tiče investicije i... Pa ja predlažem da podignemo procenat poslovanja u Srbiji. Procenat poslovanja? Malo izbiljnost, moramo ozbiljno biti malo. Procenat zaposlenja u Srbiji, zaposlećemo puno ljudi da radi za YouTube. Mislim da je to jako bitno, jako bitno. Isto i CPM, mislim da je jako. I mislim da broj mimova mora se podigne, zašto jako smo postali ozbiljni. Šta imate da kažete na to, kolega? Da. Da. Sastanak, ja smatram da je ovim uspešno završen i... Sastanak je bio uspešan, koleginice, drago mi je da smo se rukovali. Drago mi je da se rukujemo, rukujte se vas dvoje za svaki slučaj. Svaki čas, svaki čas. Ajde, Savić, kad smo poslovali, kad smo dali tako lijep sastanak, ja mislim da možemo pređemo na nešto opuštenije. Da. Možemo. A sljedeći outfit su nam spremili Maša i Anja. Da imamo kakav oni imaju ukus. Da imamo kako će to izgledati, ja ne znam, ništa nismo još vidjeli. Nisi teo da mi kažu. Da imamo da li pišti kad uđeš. Da. Pogledajte ko se spremio. Vesić, ja gotova. Pogledajte ko se još oblači. Alo, bez prozivanja. Nisam mogu da nađe veličine, nije lako. Nisam mogu da nađe veličine, čekaj. A gledajte moj outfit, ljudi. Ovaj model pantalona, najveći broj meni odgovara. Ne opuca mi, brate. To su slim. Pa izabrali ste mi slim verziju. Ništa kad meni... Mislim da će tako lako biti njemu da izaberete, a? Evo, našao smo ove. Ajde, žuri. Ne odgovarate? Malo. To su isti kao crne. E, našao smo ove. Trebalo bi. Ti... Drugi pokušaj. Ne, treći pokušaj. Treći pokušaj. Treći. Konačno, a ti se sviđaju? Ove su dobre. Ekstra, ovo je jaklice naša ko fina. Znam, evo ja imam isto tako. Ajde, već s nama, imam prožuvati. Ovo što da piše? Influence. Ali
Infinity denim. Volim ovako neke sitne etikete kad se nalaze na garderobi, tako da... Ja se iskreno nadam da njih dve imaju ukusno. Da, da. Svaki čas. Onda nam ostaje sad neki ludi outfit. Znači sad treba nešto bude jako ekspresivno. Aha. Kako ti dobra trenerka? Mama mi je usko, a trenerka je super, bre. Ali gledaj, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Sad će biti možda i jadna, to čekam. Ljudi, ako ste se pitali gdje je Bojana preživjela. Stavno. E, dobra. Kad sam 3XL. Ja mislim kad bi ja to obukao, da bi mi dobro. Jer bila haljina. Tako je dobra jadna. Je li topla? Jako dobra. Ovo je za zimu, bre. Pravo. Šta je da se piše? Po knjiga utjeca se upiša, onda smo bili. Vesić je bio ovde. Da. Uj, imaš dobar potpis, brate. Da se Dari moće ponese sa Hes. Da vidimo da li će uspjet. Training, shopping, vrate. E, svi zadnji, da će opišti nešto. Uuu, ništa ne pišti, šta je ovo? Nama zapišti. Ovo je bio najluđi shopping do sada. Nisam uliko zabavio u shoppingu, ne pamtim. Ja sam iskreno mislio da za mene neće biti brojevi, da će mi sve biti veliko. I za mene ima brojevi, tako da. Jedan bitan deo klipa, ovo kolače. Da moramo. Da. A to je samo zbog klipa, jel? Pa samo zbog klipa. Ne moram ja ni jest, kao ono. Da ne da fejkujemo klipa, je poješću. Vidjet će, ovo je jako bitno, moraš snimiti. Da se uvede. Ekstera je pet friendly. Agot, šta to znači? To znači da može pas da uđe. To znači sljedeći put sićem dolazimo. Sljedeći put i onda otišli na kolača, družili smo se sa vlasnikom, saznali smo cijelu priču kako je Ekstera nastala. A što se tiče same Ekstere, brenda, neću da hvalim kvalitet, jer trebate i sami dodati u prodavnicu da vidite, ono, odmah ćete sve skontati. Inače, oni nemaju prodavnice samo u Novom Sadu, nego ima ih svuda, a generalno ako pogledate na internetu imaju i online shop. Evo da se ja vratim na moj point. Znači, jako je bitno to što je domaći brand, jer ljudi koji rade u Ekstera, oni zarađuju sebi za život i ostaju ovdje. Odeća nije uvezena iz Kine za najjeftiniju cijenu, jer da znate da je ta odeća napravljena etički, da nisu to ono, radila neka deca za šaku pirinča, znate da je napravljena kod nas i da je brand domaći. Uglavnom, ljudi, hvala na gledanju i hvala Ekstera što nas je podržao.